Pa za mene bi bio uspeh, mislim, četvrt finale da odigram Roland Garrosa. Prvo mi je bio cilj da uđem u top 10 i koji sam ostvario pre vremena. Mislio sam da do kraja godine, da će mi trebati do kraja godine da uđem u top 10, a realno je četvrt finale neki uspeh na Grand Slamu.